uništen onaj. Ali ovo kad se vidi, ovo je stvarno strahota. Samo je dovoljno... Oho, a šta je ovo, nosač njihov? Koji? Ralica. Ralica? Da. Taj čisti ove ježeve i... Opa, ovdje ima 4 komada. Ovi isto niste ulazili, a? U njih. Još se puši. Ovo je gorio 2 dana. Ovaj? Ta ralica. Sad počet ćemo iza pa ćemo... A? Aha, evo odavde će. Možda... Je htio ga šlepat. Jel ga zakačio? Nije htio ga gurat. A to ga, evo da se opet Gurat tako da se zaštiti sebe sa njima. Ali je... Znaš da gore Azija ima, nemoj da popušiš. Da, nemoj. On se zatenka. Gore sve